emisija Pomaže Bog narode moj. Jedinstvena emisija koja se bavi pravoslavnom kulturom i duhovnošću kroz srpsku istoriju i tradiciju. Gosti u emisiji su značajne i stručne ličnosti koje daju socijalni, istorijski, kulturni i duhovni okvir savremenim temama. Od ponedeljka do četvrtka u terminu od 9:20 do 10 časova. Autor emisije Svetlana Bogdanović. Dobrodošli u emisiju Pomaže Bog narode moj. Danas ćemo govoriti o jednom od najvećih imena svetske nauke, Srbinu Nikoli Tesli. Teslini izumicu od ogromnog značaja i za medicinsku nauku. Tesla se smatra utemeljivačem kvantne medicine, imajući u vidu da je prvi primenio talase visoke frekvencije za poboljšanje zdravlja. Nikola je Tesla objavio povezanost tela i elektromagnetizma. Ta spoznaja je dovela do nastanka magnetne rezonance, uređaja od procenjive važnosti kada je reč o otkrivanju bolesti u ranoj fazi, takođe o produžetku ljudskog života, ali mi ćemo danas govoriti da sve to dotaknemo i još mnogim značajnim stvarima u našoj emisiji, dakle o Teslinoj božanskoj medicini budućnosti, a naša gošća danas je magistar Milka Kresoja, glavni osnivač i direktor Međunarodnog naučnog centra za istraživanje nasleđa Nikole Tesle. Milka, pomaže Bog, dobro nam došli. Bog vama pomogao, hvala što ste me pozvali u ovu emisiju. Da dodam vezano za vašu biografiju, da ste vi magistar političkih nauka, diplomatski smer, radili ste kao visoki savjetnik u službi za ekonomske i međunarodne odnose, kao šef kabineta člana predsjedništva zaduženog za međunarodne odnose i bivšeg ambasadora Jugoslavije u Moskvi, član diplomatske misije Jugoslavije od 1990. godine, radili ste neprekidno u Rusiji 26 godina, od toga 10 godina na poslovima izvoza uglja i čelika iz Rusije i Sibira, koji su vam omogućili da upoznate Rusiju, steknete izuzetno visoke kvalifikacije, iskustvo, snađete se oko složenoj profesiji za ženu, ali je možda neobičajno da se žena toliko bavi i Teslinim nasleđem, na neki način čini mi se. Evo, mi smo se dogovorili da govorimo danas o ovoj temi koja je veoma značajna i čini mi se jako aktuelna upravo sada, a poklapa se datumski i sa Teslinim dolaskom u Beograd. Danas je 128 godina kada je on bio jedini i prvi put u Beogradu, zar ne? Pa možda od toga da krenemo. Pa evo, baš dobro da smo na današnji dan ovde na radio talasima. Radio je, kao što znate, izmislio Tesla. To je njegov izum za koji se on jako dugo borio i 20 godina bio na sudu da bi dokazao da taj izum pripada zapravo njemu. Tesla je došao u Beograd 1. juna kasno uveče i evo kao na današnji dan ujutro rano napustio je Beograd i otišao za Budimpeštu. Naravno, to je zasluga rektora Beogradskog univerziteta Đorđa Stanojevića, koji je bio i lični prijatelj Nikole Tesle, i kada je Tesla posle majčine smrti, koju je jako teško doživeo, i na svu sreću on je uspeo čak i da je vidi živu, otišao za Budimpeštu, a onda ga je naša delegacija pozvala da dođe u Beograd. I zaista ne mogu da shvatim da nema nikakvih fotografija tog njegovog boravka, snimljenog tona, glasa i tako dalje. Njegovog obraćanja koje je toliko značajno. Znate, danas kada se vode takve prepirke čiji je Nikola Tesla. Stvarno je sramotno šta se sve dozvoljava. Jer sam Tesla, ako je za sebe rekao da je Srbin, da je ponosan time ako jednog dana njegova otkrića unaprede čovečanstvo, da je to delo jednog Srbina, pa o čemu mi onda pričamo? O nekim falsifikatima istorije, o nekim nerazumnim stvarima koje se događaju, o prepucavanjima sa Hrvatskom i tako dalje. Međutim, kažem, sama izjava Nikole Tesle je dovoljna da se jednom stavi tačka na to kakvog je porekla Nikola Tesla. E, sad ostaje naravno još uvek velika tajna, a zašto je Tesla dodeljen srpskom narodu? Zašto? Tako je. Verovatno
verovatno je taj narod nečim to zaslužio. Jer pazite, Tesla sam piše u svojoj biografiji, autobiografiji, kaže: Sveti Duh povremeno silazi na zemlju i daruje ideje da unapredi razvoj čovečanstva. I tako je Tesla i dobijao te ideje. Imao je tu svrh sposobnost i svrh mogućnost dobijanja znanja od viših sila, tako da kažem. A sama činjenica da je dodeljen srpskom narodu je od izuzetnog značaja, zato što smo toliko poniženi, bombardovani, da ne kažem ispljuvani i tako dalje, optuživani, nepravedno optuživani, da samo jedan brend koji se zove Nikola Tesla bi povratio zapravo to mesto i tu ulogu srpskog naroda u istoriji čovečanstva koja mu zapravo i pripada. Jer nigde mi nismo ni odlazili ni dolazili, mi smo oduvek bili ovde, nastavak vinčanske civilizacije, jedine civilizacije koja 2000 godina nije imala rata, i verovatno je taj vinčanski kod, tako da ga nazovemo, te civilizacije miroljubive, kulturne, sa tehnološkim dostignućima za to vreme neviđenim, to sve može da se proveri, to sve može da se vidi, jedna dostojna civilizacija. Šta to znači? To znači da ova naša sramotna civilizacija u kojoj mi živimo i koja nijedan problem ne može da reši bez rata, bez sukoba, bez straha, bez pritiska, u kakvoj to mi civilizaciji živimo? Znači da toj civilizaciji mnogo toga fali, a to je, znači, kako je Tesla još pre 100 godina govorio, tehnološka dostignuća su otišla toliko napred, ali duhovni razvoj čoveka ide unazad. Znači, nema razvoja, nego tako ima zapravo te degradacije. Jer bez tog duhovnog elementa mi ne možemo računati da ćemo danas sutra živeti mirno. A živimo, čini mi se, u nekom biblijski vrlo nemirnom vremenu. Šta se to događa? Pogledajte sami. Ono što mi možemo na današnji dan da zaključimo, to je da treba da budemo što je moguće zdraviji. To je naše jedino oružje. Jedino oružje srpskog naroda. Ja volim jako da se našalim na tu temu, pa kažem, kad sam tražila od ruskog akademika Petra Garjajeva, koji ima tehnologije da čovjek živi 300 godina, ja kažem: Petre, ja sam prva u redu i ja hoću te tehnologije za Srbiju. Pa on kaže: zašto? I on to ne razume. Pa ja kažem: kako ne razumete? Svi bi da stanemo pod jednu veliku šljivu, ali 300 godina uzinat. Znači, naše zdravlje, o kome ćemo mi da vodimo računa, je zapravo pod parolom uzinat. Malo da se našalimo, ne smeta, ali i šalu na stranu, malo se govori o tome, o takozvanom genijalnom medicinskom umu Nikole Tesle. Da. Genijalnom. Zašto se o njemu ne govori? Pa zato što je Tesla govorio o tome da smo mi električno biće. Gde, znači, električno biće, ne pričamo o medicini, električno biće, gde sve naše ćelije vibriraju i imaju određene frekvencije koje treba da budu, i sve ćelije treba da budu u elektromagnetnoj ravnoteži. One ćelije koje nisu u toj svojoj, da kažem, frekvenciji, one su bolesne. Ili, na primjer, znači, njihova snaga opada da se bore protiv napada virusa, bakterija i tako dalje. E sad, na primjer, ako je zdrava ćelija, ona ima 100 milivolti, na primjer, snagu, jel? Ako je bolesna, ona ima 20, pa ona ne može da se izbori. Ona ne može da se izbori protiv bolesti. Kako joj pomoći? Samo da kažem još to oko Teslinog genijalnog medicinskog uma. Zašto se to zove božanska medicina? Pa zove se božanska zato što je ona prirodna. Jer sve što je priroda, to je zapravo delo Boga. Bog je stvorio prirodu da nam dragovoljno služi. Ona je veoma inteligentna, priroda. Pa vi kad pogledate samo lekovite biljke, pa kako mi malo znamo o tome?
Mi sve što znamo, znamo da odemo u apoteku, kupimo antibiotike, popijemo, sad kakve će biti kontraindikacije, to nikoga, kako da kažem, u tom trenutku ne interesuje, mi ne možemo o tome da razmišljamo, jer živimo u panici od danas do sutra. Ako se mi smirimo, stabilizujemo, znate, ruski akademik Petar Garjajev je napravio jedan sjajan snimak na YouTube-u, pogledajte koji, kako izgleda u našem mozgu zvuk kada vi govorite oče naš iže jesi na nebesak i tako dalje. To je takva božanska melodija koja se javlja u našem mozgu. To su božanstvene boje, koje spektar boja koje vidi naš mozak. Koliko je to jako važno. I molitva je zapravo frekvencija. Zašto je molitva, da kažem, izmišljena? Pa zato da bi se čovjek umirio. Da bi se umirio i da bi bio u harmoniji sa prirodom. Zato treba izgovarati molitvu. Naravno, ako se ona redovno izgovara, ako mi posećujemo ta duhovna sveta mesta, manastire i tako dalje, sve to utiče na naše zdravlje. Tako je. Sve. Sad, Tesla je rekao da, a on je pravi primer čoveka koji je zdrav, koji je, nikad nije bio kod lekara, koji nije koristio lekove, nego se lečio svojim visokofrekventnim strujama. I čuveno je njegovo predavanje koje je on održao u Americi na Columbia univerzitetu, lečenje pod naslovom lečenje visokofrekventnim strujama. I tom predavanju je prisustvovao jedan budući student medicine, Monel, koji je kasnije 1910. godine objavio veliku knjigu 400 i nešto stranica koja govori o tome lečenje visokofrekventnim strujama, a na koricama te knjige bila je fotografija Nikole Tesle. Zamislite, studije u Americi su podrazumevale da se to izučava, da se to studira. A Tesla je napravio niz elektroterapeutskih uređaja i sam se lečio svojim visokofrekventnim strujama i zato je bio tako zdrav. Dalje, on je jako vodio računa o svojoj ishrani. Sledeće, molitve. Znači, kaže, ja sam se 50 godina na kolenima molio Bogu onako kako me učio moj otac. Posle toga ja se molim Bogu, koga nema ni u jednoj religiji, ali to je ta naučna religija i duhovna nauka. Znači, spoj nauke i duhovnosti je zapravo nešto što nam je Tesla ostavio, a što bi mi u suštini trebali da prepoznamo, a to je ta oduhovljena nauka. Znači, sve oko nas je priroda i ta božanska medicina je zapravo, znači, regenerativna, jer radi na obnavljanju naših organa. Dalje, Tesla je govorio o tome da tako kako mi poštujemo svoje telo, kako mi njega negujemo, kako mi umemo da vodimo računa o našim kolima, pa zato što nam je to najskuplja stvar u kući koju držimo na ulici. Jel' tako? Mm-hmm. Znači, kola su jako skupa i zato mi trčimo, drhtimo, menjamo filtere, ulja. Ali našim telom mnogo manje. A ne vodimo računa, kako je Tesla govorio, ja vodim računa o svome telu kao o svojoj mašini, jer mi smo zapravo mašina i to veoma složene konstrukcije koja ima božanske moći. E, kad bismo mi to osvestili, kad bismo mi u našoj glavi to znali, da taj moćni čovjek, Teslin čovjek, Božji čovjek, zapravo ima tu moć da misli, da pozitivno razmišlja, on bi pokrenuo procese u svemiru, a ne na planeti Zemlje. Tako. Međutim, znači, na takav način kada mi negujemo svoje telo i vodimo računa o njemu, mi na takav način izražavamo poštovanje Bogu, Tvorcu koji nas je stvorio, za ovaj božanski dar koji nam je podario, a koji se zove naše telo. Znači, mi smo, ako poštujemo Boga, dužni da vodimo računa o sebi. Jer, otkuda bolesti? Nemoguće da je Bog nas stvorio da mi budemo bolesni, da starimo, kljakavi, nikakvi. E pa baš je teško biti star. Baš je teško biti star.
I u našem Međunarodnom naučnom centru za istraživanje nasleđa Nikole Tesle mi smo obratili sad pažnju ne na tehniku, tehnika je daleko otišla, na nešto drugo što se zove čovek i njegovo zdravlje. I već drugu godinu mi imamo program koji se zove Za zdraviju Srbiju. Ja opet u šali kažem uz inat. Jer je to naše jedino oružje kako mi možemo da se branimo svojim zdravljem, da budemo što zdravija nacija, a tu ne treba tako puno. Tu se ne traže lekovi. I onda smo se obratili ruskoj nauci, vi znate da su oni jako daleko otišli u istraživanju Tesle, posebno ruski akademik Petar Garijajev, koji je, kao što si ti Svetlana rekla, otac kvantne medicine Nikola Tesla, a otac kvantno-genetske medicine je Petar Garijajev, i to će biti zapravo medicina budućnosti. Šta to znači? To znači da mi prirodnim energijama treba da pomažemo svom zdravlju. Mi sada ne govorimo o klasičnoj medicini, niti na to imamo prava. Svako ima neki svoj pravac, ali ono na što mi hoćemo da skrenemo pažnju čoveku, našem čoveku, slušaocu, to je da pogleda naš web sajt koji se zove www.teslaheritage.com ili teslaheritage.com i vi ćete čuti sada, ja ću te zamoliti Svetlana da pustiš jednu matricu koja se zove za podizanje imuniteta. Prvo na našem sajtu, evo jutros, pogledala je Svetlana, imamo... To otprilike ovako zvuči. To zvuči kao krčenje radiotalasa. Uđite na web sajt, ja vas molim. Mi imamo na stranici negde oko 913.000 ili još nešto ulazaka. I pustit ćeš posle još malo. Sad zamislite, skoro ćemo doći na milion i više od miliona. Mi nismo zvezde Granda, nas niko ne reklamira. Znači, mi smo to došli svojim radom i ljudi nam veruju. Ljudi nam veruju. Znači, iskopirajte tu matricu koja se zove za podizanje imuniteta i ona je zapravo kombinacija raznih frekvencija naših organa. Jer, kao što je Tesla govorio, mi smo električno biće gde sve ćelije treba da budu elektromagnetnoj ravnoteži, koje nisu bolesne su. Znači, na ovaj način, kada vi slušate, vi ste, na primjer, sad u kolima negde, posebno vi vozači kamiona, na granicama čekate da pređete matricu i tako dalje. Matricu sa sajta može svako iskopirati. Matricu sa sajta možete da iskopirate, stavite na CD i u svoje vozilo i iskoristite dragoceno vreme da poslušate tu matricu. Ona može da se sluša 24 sata. Znači, ne može da škodi, ne možete da se predozirate, ona nema nikakvih kontraindikacija, to su jednostavno prirodni zvuci, prirodne frekvencije, a ćelije to prepoznaju. Znači, tim frekvencijama, zapravo kad ti talasi uđu u organizam, ti koje vi čujete, oni guraju tu ćeliju da se ona vrati na frekvenciju zdrave ćelije kao što je nekada bila, a ćelije imaju takozvano sekundarno pamćenje, to jest one pamte da su nekada bile zdrave. I postepeno slušanjem, kažem 24 sata možete to da slušate, možete sa slušalicama, možete sa telefona, možete sa CD-a, naravno u kolima je zvuk mnogo lepši nego što je ovaj metalni zvuk ovako sa našeg kompjutera, jel? I vi ćete tamo prepoznati i šum okeana i neki cvrkut ptica. Smirujuće sve, da deluje. To pre svega umiruje čoveka, umiruje ga i dovodi ga u ravnotežu sa zemljenom frekvencijom koju nepravedno opet nazivaju Šumanova rezonansa, u stvari prvi je to uradio Nikola Tesla. E sad, mi smo uradili još ovo da kažem, znači više od 100.000 ljudi od 24. marta kada je objavljena epidemija korone, mi smo postavili na web sajt besplatno ovu matricu Petra Garijajeva i više od 100.000 ljudi, jer se to vidi po brojčaniku, dole piše koliko je bilo na početku, više od 100.000 ljudi je iskopiralo ovu matricu, niko mi se nije javio da se razboleo. Od 100.000 ljudi, pa sad što kažu šalu na stranu, imamo mi muziku koju ćemo da slušamo, muziku nebeskih sfera, kako kažu, jel? Tako da je to jako, jako važno, a napravili smo nedavno jedan eksperiment. Naša prijateljica Gordana Sekulić iz Kragujevca
ima američki aparat koji pokazuje šta se događa unutra i mi pustimo tu matricu. Da li vi možete da verujete? Sve naše čakre, koje su zapravo energetske tačke ili tačke za akupunkturu, one su inače vrte pa vrte, jel? One su se vrtele u ritmu te matrice, da prosto ne verujete. To je takvo zgušnjavanje energije oko srčane čakre, oko žlezdice timus, koja je zapravo jako, jako važna za podizanje imuniteta u borbi protiv raka i tako dalje. Imamo mi i matrice protiv raka i matrice za žensku liniju i mušku liniju i za podmlađivanje. Što znači podmlađivanje? To nije peglanje bora. Podmlađivanje znači regeneracija naših organa, pa se onda to vidi. Tako je. Evo samo kratka pauza za reklame i brzo nastavljamo ovu zanimljivu priču. Pomaže Bog narode moj na Bum Bum radiju. Danas u emisiji govorimo o Teslinoj božanskoj medicini budućnosti. Naša gošća je magistar Milka Kresoja, glavni osnivač i direktor Međunarodnog naučnog centra za istraživanje nasljeđa Nikole Tesle. Evo ja na početku samo da dam nekoliko zaključaka. Dakle, ovo je vreme kada svijet nikada nije bio bolesniji, a nikada se više nije govorilo o zdravlju. Danas naučnici tek gledaju kako da primene mnoga Teslina otkrića, o nekima se zna manje, o nekima više, a kada je reč o njegovom životu možemo obratiti pažnju koliko je bio zdrav, kao što ste rekli da je imao jedan harmoničan pristup životu, zdrav način života, da nije odlazio lekaru, kako da unapredimo naše zdravlje, a čini mi se posebno u periodu za nas kada smo bili zatvoreni i svi razmišljali upravo o tome koliko je važno da imamo dobar imunitet. E, matrica koju smo pominjali izuzetno pomaže u tome, zar ne? Naravno, to je takozvana matrica za podizanje imuniteta koju je ruski akademik Petar Garjajev besplatno dodelio za naše područje, tako da nju možete da koristite i kad prođe sva ova pometnja koju sami znate zašto je i napravljena, ali vi vodite računa o sebi, o svojom zdravlju, onako kako je to Tesla vodio računa o sebi. On je inače bio obećao da će živjeti 140 godina, što je bilo nepojmljivo za to vreme 19. i početka 20. veka, jer je on živeo 50 godina otprilike u 19. veku, pa još tamo koliko je još ostalo, znači polovina 19. polovina 20. veka, govorio da će živjeti 140 godina, što je bilo nezamislivo u to vreme i sve njegove izjave treba uzeti izuzetno ozbiljno, jer sve što on kaže, pre toga je jako dobro razmislio šta će da izjavi novinarima. Novinari su inače uvek čekali njegov rođendan da bi povećali svoj tiraž, a on je uvek izlazio sa senzacijama, bio je majstor u tome kako da sebe predstavi i kako da prezentuje ono čime se on bavi. Tako da je jako važno u ovo nemirno vreme da vodimo pre svega računa o sebi, ne o politici, nego o sebi, o svome zdravlju, o svojoj porodici. Svojoj duhovnosti. O svojoj duhovnosti, da duhovno budemo čisti. Tesla je umro u 87. godini, naravno to i dalje ostaje velika tajna. Tajna, da. Kako da li prirodnu smrću, da li drugačije. Da li ovako ili onako, nije ni važno. Sada u ovom trenutku, ali je jako važno da kažemo da mi na ovakav način, i hvala Svetlana što si me pozvala, želimo da se njegov rad osvetli, da pokažemo šta je to sve Tesla uradio, a da o tome se jako malo zna. Naprimjer, 10 godina pre rengena on je otkrio takozvane X zrake, koji su manje štetni nego što je zračenje rengena, pa se čak i dopisivao s rengenom, rengen je dobio Nobelovu nagradu. Inače, ja sam u prošloj emisiji kad sam bila kod vas govorila o tome da mu je oduzeto 30, uskraćeno 37 Nobelovih nagrada za ono što je on uradio između ostalog i na polju medicine. I naravno taj aparat koji je Tesla napravio, elektroterapeutski ti uređaji, koga su zvali jedan od tih aparata, takozvani mini Tesla, je napravljen u Rusiji i on je pokazan na tržištu posle mnogo ispitivanja pre 2 godine.
koji u sebi sadrži, zovu ga potomak Tesle, znači to je aparat Petra Garjajeva, o tome isto možete da pročitate na našem web sajtu. I zaista ima jako puno materijala i informacija o tome, a to znači da u tom aparatu imate Teslin kalem koji emituje takozvano skalarno polje i ono je jako zdravo zbog toga što uništava patogene zone. Međutim, to nije dovoljno. Tu je ubačen još i kvantni program ruskog akademika Petra Garjajeva i kad to polje emituje oko sebe talase, ti talasi unose taj program, kvantni program Petra Garjajeva u organizam. I program deluje na takav način, pošto je kombinacija raznih frekvencija kao i ove matrice, znači uđe u organizam i ide na traženje uzroka bolesti. Ide na traženje uzroka bolesti. Mi smo i taj eksperiment obavili sa tim američkim aparatom o kome sam govorila i videli smo kako se i šta se to događa u organizmu. Znači, žena koja kaže, na primjer, imam probleme sa štitnom žlezdom, on uopšte ne ide na štitnu žlezdu, on ide tamo na one organe koji su zapravo doveli do toga da, na primjer, žena ima problema sa štitnom žlezdom i tako dalje. Petar Garjajev je nastavio ono što je Tesla govorio, da bolesti ne postoje. Postoji informacija koju je ćelija primila da je bolesna. Ostaje pitanje kako tu informaciju izbrisati. I da ne postoje neizlečive bolesti, nego možda samo neizlečive ljude ukoliko ne žele da menjaju nešto i da počnu da vode zdrav život. Naravno, to je ono o čemu pričamo, to je ta duhovnost, to je ta naša glava, u toj glavi treba da budu samo pozitivne misli, jer kad vi čitate lepu literaturu, vi ne možete da gledate reality program i da budete pozitivni, to ne postoji. Znači, nešto se sa nama definitivno događa. Tako je. Neka gledaju oni koji misle da to treba da gledaju. Mislim, to je demokratija, jel što kažu. Svako ima slobodu izbora da radi ono što želi. Ali čekajte, vi radite onda, ako vi znate da to vama ne može doneti ništa dobro, pa onda izvolite, birajte dobro ili ono što nije dobro. I danas je naravno gotovo rat između dobra i zla. E sad, šta mi Srbi u stvari bi mogli da uradimo? Postoje takozvani kosmički znaci ili simboli dobra. To je ono u stilu Ive Andrića, čitajte znakove pored puta. Ili vladike Nikolaja Velimirovića koji kaže znaci i simboli. Pa šta su naši znaci ili simboli? Pa to su naši, ajde pođemo od naših vinčarskih znakova. Znate, to su oni na onim figurinama, imate, na primjer, 4S, imate razne simbole koji su ucrtani na tim figurinama. Ja sam onda napravila jedan eksperiment, poslala sam te slajdove jednom fizičaru u Ameriku, oni su Rusi, ali žive dugo u Americi, i Sophie Blank, znači Sophie Blank i Mark Krinker, i oni su pogledali te slajdove, on ima izuzetno osetljiv aparat koga je sam napravio, i koji baš služi za to, da vidimo kakve su frekvencije tih, kako da kažem, kosmičkih simbola, dobra, to su kosmički simboli dobra. I kad je stavio te slajdove ispod tog svog aparata, on prvo stavi hartiju i pokaže na svom grafikonu, ona iglica se uopšte ne pomera. To je kao za zemljotres, znate, takav je eksperiment. I hartija je energija nula. Međutim, kad je stavio vinčanske simbole, te slajdove koje sam ja poslala, ta igla je počela tako brzo da se kreće, da beleži zapravo tu frekvenciju, šta to znači. I najveće polje je bilo stvoreno kada je on stavio vinčansko pismo. Zamislite vi to. Pa mi kad bi nosili, evo ima ova slikarka. Šta nam to govori? Vraćanje našem identitetu, naravno, i svemu što je naš identitet, pa i ćirilica koja ima kontinuitet od vinčanskog pisma. Naravno, ne samo to, to je naš koren. To je naš koren. Kad vi imate taj duboki koren, pa neka duva orkan, vetar i tako dalje, vi ćete se povijati tamo. Ali će vas koren držati, neće vas iščupati vetrovi. Neće vas iščupati, a tendencija je da nas iščupaju iz tih naših korena. A mi vraćamo se toj tradiciji, pa i porodičnim vrednostima, pa i vrednostima civilizacije. One postoje,
A zašto mi uzimamo tamo neke nakaradne vrednosti? To je sad već pitanje vašeg ličnog izbora. Tako je. Nešto nam možda mogu nametnuti, ali većina je i naša slobodna volja. Naravno. Dakle, čovjek naravno. Treba da bira. Ali da bi čovjek birao, on mora da zna. Zato su potrebna znanja. Znate? Jer on kad zna da to što gleda može... Pa vi pogledajte televizijske programe svih televizijskih stanica. Pa to su samo ubistva, pa to su samo pljačke, pa to je ovo, pa to je ono. Pa da ne pričamo o programu obrazovanja. Pa da vam kažem, ja sam ipak odrasla u socijalizmu, u nekoj ozbiljnoj državi. U ozbiljnoj državi. Pa da vam kažem, ja se ne stidim da odem i bila sam i do Ujedinjenih nacija i tako dalje. Zamislite vi kako mi obrazovanje imamo. A mene kad pitaju... to što si ti sad rekla, ja jesam magistar političkih nauka, to jeste diplomatsko-političkih nauka. Da, to je moje osnovno bazno obrazovanje koje je mene spasilo. U Rusiji, ja sam se bavila izvozom čelika i uglja, o kome sam morala sve da znam, do hemijskog sastava i tako dalje, to treba i prodavati i tovarati u brodove i tako dalje. Znači, to temeljno obrazovanje koje smo mi imali, mogli smo, i zato su naši stručnjaci bili cenjeni... Iz tog vremena. Iz tog vremena bili cenjeni svuda u svetu. Ovo što je takozvana hibridna škola i sve što se događa sa našim sistemom obrazovanja isto ima neku svoju pozadinu, nije reč danas u tome, ali da se vratim samo ovome što je i Tesla na tome insistirao, a to je da imamo veru u sve što radimo, a vera u pobedu dobra je osnovni stvaralački impuls duše i to je osnovni impuls života. Vera u dobro. Danas se vodi rat između dobra i zla. Od nas, svih, zavisi ta pobeda. Pogledajte samo, ja sam isto nedavno bila meta napada raznih, da kažem, nepismenih ljudi, primitivnih, sa primitivnim rečnikom, jezikom i tako dalje, povodom našeg projekta Rtanj. Neću se osvrtati na to, ali hoću da kažem, kad god nešto pišemo, kad god nešto komentarišemo na društvenim mrežama koje su sada izuzetno raširene, popularne i tako dalje, pogledajte, više od 3 milijarde ljudi koristi samo Facebook. Pa što ne možemo da napišemo nešto lepo? Zašto uvek nešto ružno? Zašto uvek napadi na nekoga? To je zapravo ta borba koja se od nas traži, da preko društvenih mreža, ako već nekoga treba da kritikujemo, da to bude jedna fina, konstruktivna kritika sa finim jezikom. Sve može i na lep način da se kaže. I na lep način se može da se kaže. Zlo se jeste umnožilo u svetu, zaista, strašno, i strašno. Informacije su se strašno umnožile i čoveka bombarduju. Bolest. Ona i dovodi do bolesti. Ali mi treba i da se zaštitimo od toga, yes, i da biramo ono lepo i da naravno ne dajemo značaj veliki upravo tim negativnim i lošim pojavama koje nas okružuju. Da budu skrajete. Mnogo je zla, da vam kažem, u svetu, mnogo je zla, samo oni koji ne poznaju Teslu ne razumeju da postoji takozvani Teslin zakon kosmičkog bola. On postoji, pa postoji kao univerzalni zakon funkcionisanja kosmosa, ali ga je Tesla prvi objavio da postoji taj zakon kosmičkog bola. Ako ti nekome naneseš bol, on se tebi vraća kao bumerang. Jasno. Kada govorimo o njegovoj medicini i naravno Garjajevu i njegovoj matrici za naš zdrav život, to je jedna medicina koja zahtjeva duhovnost, božansku ljubav, ona je prirodna. Rekli smo da teži dugovečnosti našoj i danas. Mnogima to deluje nepojmljivo, ali da čitamo Sveto pismo pa da vidimo koliko su naši prapreci, praroditelji živeli i da je to sasvim normalno bilo nekada za čoveka naravno na zemlji, da živi, i to bez bolesti. Da živi, i da je Gospod tako i stvorio i zamislio čovjeka. Naravno da nas je Gospod tako stvorio, ali nam je ostavio i slobodu izbora. Hoćete dobro, hoćete zlo. Pa tako sad, je. Što kažu, samo izvolite. Ono što je poenta Tesline medicine jeste da je svaki čovjek jedinstven, da je neponovljiv, pa i lečenje treba da bude takvo, ne puko šablonsko, već posebno i individualno. I u tome jeste veza između Tesla i Garjajeva, da od visoko inteligentne prirode dobija znanja koje će staviti u službu čovečanstva. I za njih je proces isceljivanja duhovna, mentalna, emocionalna stvar koja se na telo prenosi kao na fizičku stvarnost. E to je ono što je jako, jako važno,
da znamo, zato i kažemo da ove matrice koje ćete slušati, a inače mi smo do ove pandemije, epidemije, kako je već zovu, neću ni da izgovaram to ime, znači svakog četvrtka u našem centru koji se nalazi u bulevaru Despota Stefana 37, sve je to neka simbolika, pogledajte bulevar Despota Stefana, pa još i broj 37 koji je inače Teslin broj. Mi smo imali besplatno korišćenje svih ovih tehnologija za ljude koji veruju u te tehnologije i koji hoće da dođu da je probaju, a imamo zabeležene i veoma dobre rezultate na tom polju. Znači, naš zadatak jeste da živimo dugo i bez bolesti. Imali smo 10. februara jedno predavanje u Ruskom domu pod takvim naslovom, kao da smo znali ono uoči ove pandemije, koje se tako i zvalo Kako živeti dugo i bez bolesti, gde je naš gost centra zapravo bio profesor doktor Branimir Nestorović, i koji je zaista jedno divno naučno predavanje održao na tu temu, podstaknuto upravo ovim o čemu sam govorila, da Teslin rad i u oblasti medicine ne sme da se zaboravi, mora da se osvetli i na ovaj način da bismo obratili pažnju na sebe i da budemo zdravi i da živimo što je duže. Tako je. Vreme nam je gotovo isteklo, brzo prođe vreme predviđeno za ovu emisiju kada su ovako lepe teme i ovako divni gosti u našem studiju. Možda na kraju samo u nekoliko rečenica još o matrici za uputstvo, neko kako slušati i da pojasnimo našim slušalcima i još malo da pustimo da mogu da čuju kako to zvuči. Dobro. Hvala Svetlana na pruženoj mogućnosti. Slušajte matricu, kažem, bez ograničenja. Ona možda se sluša i 24 sata, a slušajte je kad god možete i kad god ste u prilici, posebno ako ste u kolima, u kamionima, u vozilima, možete da slušate sa slušalicama, možete na CD-u da je snimite, možete na USB-u, na kompjuteru, neka vam pravi društvo, da vam kažem, to su izuzetno inteligentne frekvencije, vi ćete se baviti svojim poslom, samo nemojte da bude još neki drugi zvuk prisutan, na primjer televizija, radio i tako dalje, nego kad slušate matricu, slušate samo te zvuke, koji će vam, verujte mi, evo, javite mi se na telefon 062-853-3268, ja sam još jedan put Milka Kresoja, moj telefon ćete svuda naći i na internetu ako ne možete da stignete, i javit ćete mi kakva su vaša iskustva, jer mi vam želimo svako dobro od Gospoda. Tako je, evo za kraj još jednom matrica kako zvuči, poslušajte. Možete da uzmete na sajtu, slušate po uputstvu koje piše i živite zdravo. To nam je bio cilj tokom ovog razgovora, da podsjetimo sve nas da zaista treba zdravo da živimo, da zdravlje nije privilegija, već osnovna potreba svakog čoveka, da su mnogi naučnici upravo u tom cilju usmerili svoje pronalaske, poput našeg Nikole Tesle, koji je zdravo živeo i bio dugovečan, i naravno da podižemo našu duhovnost na takav nivo da ove neke svakodnevne stvari koje su toliko ružne ostaju negde po strani, da im ne dajemo na značaju i na važnosti, a da se okrenemo pravim vrednostima, pravim ljudima i pravim susretima. Hvala Milka za divan razgovor i za gostovanje u ovoj emisiji. Hvala tebi Svetlana, vidimo se opet oko 10. jula za Teslin rođendan, koga mi inače obeležavamo svake godine, a naš centar je osnovan 2013. godine, imamo sjajnu saradnju sa ruskim naučnicima. Zašto kažem ruskim? Pa zato što sam ja tamo dugo živjela, pa onda imam i te lične kontakte. Verovatno da takvih ljudi ima i na zapadu i velikih naučnih imena, ja ih lično ne poznajem, pa zato nemojte zameriti moju orijentaciju na istok. Ona je i prirodna. Hvala puno. Govorili smo o Teslinoj božanskoj medicini budućnosti. Naš gost bila je magistar Milka Kresoja, glavni osnivač i direktor Međunarodnog naučnog centra za istraživanje nasljeđa Nikole Tesle. Hvala svima koji su i danas bili uz emisiju Pomaže Bog, narode moj.
Narode moj, jedinstvena emisija koja se bavi pravoslavnom kulturom i duhovnošću kroz srpsku istoriju i tradiciju. Slušajte nas od ponedeljka do četvrtka od 9:20 do 10 časova na Bum Bum radiju.